Pozdrav ljudi, da li Crvena zvezda ima šanse protiv Intera iz Milana? Koja je razlika između Intera iz Benfike? Šta nas to očekuje od italijanskog giganta? U kakvom je trenutno stanju? Kakvog trenera imaju? Koja im je taktika? Ajde malo da pričamo danas o tome. Jer nas sutra očekuje gostovanje našeg šampiona u goste italijanskom šampionu kojem trenutno ne cvetaju ruže i koji trenutno nije baš, da kažemo, na onom nivou na kojem je bio tokom prošle sezone. Jer ako pogledamo trenutnu situaciju na tabeli Lige šampiona, Crvena zvezda zauzima 25. mesto, deli ga ako pogledate sa 0 bodova i minus 1 gol razliku sa Leipzigom, Barcelonom, Šturmom Graz i Gironom. Nadam se da će Zvezda biti na kraju šampionata, ajde da tako kažem, ovog ligaškog dela Lige šampiona blizu Barcelone, ali naravno da prestoji još 7 utakmica nakon kojih ćemo saznati koliko je Zvezda konkurentna u Evropi. Kao što možete vidjeti, 1.10. Inter Milan, Crvena zvezda u 21 čas. Ako ste imali priliku da pogledate Inter, on trenutno na Transfermarktu vredi 672,3 miliona. Zaista ovaj klub ima neke fenomenalne igrače, poput Somera, jednog iskusnog, strašnog golmana, ali ajde, znamo da su uglavnom dobri golmani branili u ovom klubu. Dolazimo do Bastonija, koji je najvredniji njihov defanzivac, Pavar koji je stigao iz Bajerna, ali definitivno i iskusni De Frey i Acerbi, koji zaista igraju sjajno. Acerbi, jako mu je 36 godina i dalje na izuzetno visokom nivou. Ono što je jako bitno da se naglasi, da imaju odlične bekove i Di Marco, jedan možda najubojitiji futbaler po boku kada je u pitanju Inter. Sa druge strane, vidjet ćemo da li će Dumfries dobiti priliku ili neko drugi, ali u svakom slučaju De Marco je taj koji ima puno tih ponavljanja, brani svoju poziciju, ali je i tekako opasan i u napadu. Centar šutevi se kreću od onih iza protivničke linije, centar šutevi na drugu stativu, prvu stativu, veoma je raznovrstan i bit će zaista teško ga braniti. Što se tiče još nekih vedeta, apsolutno mozak, glava, srce ove ekipe, Çalhanoğlu, neko ko je neverovatni virtuos sa loptom, sjajna noga, sjajna vizija, ali ono što se moglo videti da je izuzetno dobar i u pokrivanju terena, nije onaj, da kažemo, lenji playmaker, nego neko ko je dobar i za ekipu. Ono što je za Zvezdu dobro, a loše za fudbal, jeste Nikolo Barela, koji je povređen, njihov najbolji vezni futbaler, pa ne znam da li možda se usudim da kažem, ajde kažem, u top 3 futbalera ove ekipe. Povređen je, neće igrati protiv Zvezde, inače znamo da je dobar i u držanju te sredine terena, da se jako dobro ubacuje iz drugog plana, eto, neće zaigrati u toj utakmici, ali Fratesi će ga zameniti, koji je odigrao odličan meč protiv Udineze i čak radio isto to što radi Barella, tako da ne samo da ga menja, nego radi ono što i on radi. Sigurno će Inter mešati, Inzaghi će promešati karte, ali tu su još i Zelinski i Mihtarijan, zaista veliki broj kvalitetnih futbolera na sredini terena i onda dolazimo i do napada. Lautaro Martinez, Marcus Thuram, Teremi koji eto dobio uglavnom priliku sa klupe i Arnautović koji bi mogao da dobije priliku obzirom da poznaje Crvenu zvezdu, da je neko ko je eto i ove sezone ponovo koketirao sa crveno-belima, ali na kraju eto nije došao u klub i znamo da Inzaghi ima dosta problema i da će verovatno praviti neke izmene. Ukoliko ste došli do ovog klipa, niste subscribe-ovani, možete kliknuti subscribe jer 55% vas koji gleda moje klipove nije kliknuo to dugme za subscribe, pa eto, ukoliko već pratite duže ovaj kanal, zapratite kako bismo zajedno pratili sva ova dešavanja. Da krenemo malo o Interu. Trenutno se nalaze na 4. mestu posle pobede nad Udinezom. Preskočili su Udineze koji, ako se ne varam, upravo bio na 4. poziciji pre ovog 6. kola. Imaju dosta problema, kao što možete vidjeti, 3, 2, 1, 13 golova su postigli, 7 primili i nije ovo ona ekipa, kao što sam na početku rekao, od prošle sezone. Ima Inzaghi dosta problema, ali radi se o jednom ozbiljnom stručnjaku koji će
kad tad izvući Inter opet na tu, na taj neki nivo i opet napasti titulu jeli u Seriji A, ali trenutno se on negde vrti između dve stvari. Prvo, mora da čuva igrače, mora da podiže formu pre svega u svom šampionatu, mora da juri titulu, tako da će morati da odmori određene fudbalere. Sa druge strane, ako gledamo iz ugla Intera, njima ovo tri boda ko kuća. Oni ovde na svom terenu protiv Crvene zvezde, apsolutno sve sem pobede je užasan rezultat. Bod, užasan rezultat. I tako da je pitanje koliko će Inzaghi u stvari moći da odmora prvotimaca i koliko će napraviti ustupaka, tako reći, kada je u pitanju njegov tim za sutra. Što se tiče njihovog najboljeg napadača, Lautara Martineza, eto, malo je teško reći da čovjek nije u formi, a na zadnjoj utakmici je postigao dva pogotka, međutim, ukoliko ste gledali tu utakmicu, mogli ste da vidite neke zaista promašaje koje nisu toliko svojstveni Lautaru i retko kada on promašuje glavom sa, ne znam, 6 metara ceo gol. Tako da on nije toliko u lošoj formi koliko je umoran. I ako ste gledali taj prenos, mogli ste da čujete da on prošle sezone odigrao preko 50 utakmica, manje više 90 minuta, i nakon što se vratio sa reprezentativnih obaveza nije trenutno u formi i Inzaghi ga polako vraća u ritam. Moje mišljenje je da bi on mogao da počne sa klupe, jer Marcus Thuram je definitivno neko ko može da ti napravi dovoljno problema da ne moraš da forsiraš Lautara. Ako ćemo se malo osvrnuti na taktiku, vidimo da oni igraju sa tri štopera u zadnjoj liniji, da su u ovom slučaju Darmian i Dimarco igrali po bokovima, izuzetno dinamični od svog do protivničkog gola, sa puno ponavljanja, veoma dobrog centar šuta, kažem raznolikog, od toga da idu i od sredine, prva, druga stativa, sve to prolazi kada su u pitanju ova dva fudbalera. Sredina, jako bitan deo njihovog terena. Ovde se moglo vidjeti koliko vi nemate klasičnog defanzivnog, ofanzivnog fudbalera, od toga da Çalhanoğlu drži loptu, do toga da Mkhitaryan se pita u napadu, do situacija, ajde, u 54. sekundi kada se Fretezi ubacuje iza zadnje linije protivničke odbrane i postiže pogodak. Jednostavno, sva tri fudbalera kao da igraju neki box to box. Da, naravno, nisu box to box, malo sam preterano ovo izneo, ali u svakom slučaju tri fudbalera koja su taktički pripremljena. Inzaghi je već jako dugo u Interu, gradi ovaj tim, ima ovu taktiku i ovde se apsolutno zna ko šta radi. Tačno se zna kada Çalhanoğlu krene u napad, ko će da zatvori njegovu zadnju liniju. I obrnuto kada su u pitanju Mkhitaryan ili Fratesi, i tu će Zvezda imati puno problema. Ti ne smeš kao protiv jedne Benfike da kreneš u napad. Da, Benfika je ekipa koja se povuči za lopte i pokušava eventualno nešto da uradi po boku. Ne, Inter nije takva ekipa. Inter je bar dve nijanse, ako ne i tri cele nijanse iznad te Benfike, jer taktički su mnogo potkovaniji i svakako ukoliko dođu do prednosti, Zvezda neće moći tako lako da ih ugrosi i tako lako da ih sabije u 16 kao što je to uspjela sa Benficom. Ono što još svakako treba da kažemo, da taj napad Lautaro Thuram funkcioniše sjajno. Nisam siguran da će obojica započeti utakmicu, ali u nekom momentu, pogotovo ukoliko Inter ne bude imao rezultat koji želi, će verovatno obojica biti na terenu. Jako se dobro uklapaju, Lautaro je neko ko se više kreće, ko ima više slobode u kretnji, levo, desno, da skuplja lopte, sjajan je, zaista, eto, dva gola je postigao. S druge strane, Thuram je prejak lik, znači toliko je snage u njemu, koliko ste gledali ovu utakmicu s Udinezeom, igrač koji ga je čuvao je višlji od njega, deluje možda čak i malo kurpulentniji, međutim nije mogao da se izbori sa njim, uvek bi bio u prednosti, uvek bi bio ispred njega i to može da predstavlja veliki problem Crvenoj zvezdi. Znamo da igrači Zvezde, ajde, Điga možda ima tu neku snagu, ali još uvek mlad i nisam siguran da li i jedan odbrambeni fudbaler Crvene zvezde može Thuramu fizički da parira, tako da će tu Zvezda morati da se brani, pre svega taktički, da proba da ga skloni sa strane, da mu preseče dotok lopti i da mu ne ostavi puno prostora gde će on moći da koristi tu snagu u svoj trk, jer nije to samo snaga, ima tu i eksplozije i brzine, tako da može da napravi dosta problema. Naravno, sve će zavisi od toga kako će se Inzaghi pripremiti, odnosno kako će, koju će postavu izvesti. Što se tiče Zvezde, dobra forma, izuzev utakmice sa Benficom, vidimo da beleži sve pobede posle 4-0 u derbiju, gde je zaista Zvezda odigrala, pa mogu da kažem, za nekih 70% snage. Nažalost, to nije baš neki reper snage Crvene zvezde, obzirom da znamo da Partizan baš nije u nekom sjajnom izdanju, ali evo, protiv Železničara 2-1, jedna utakmica koja je mogla da ode i na ovu i na onu stranu, gde Zvezda nije baš bila briljantna.
Što možda i ne čudi, jer jasno je da ovi skupi stranci koji su došli u Zvezdu su došli zbog Lige šampiona i oni će svoj maksimum dati u tom šampionatu, a ne u našoj ligi. Naravno da oni neće imati taj motiv protiv Železničara, ali sada kada dođe utakmica protiv Intera iz Milana na velikom San Siro / Meaci, pa ćemo na kraju krajeva i videti koliko je Zvezda trenutno spremna da se suprotstavi jednom Internu. Ja neću prognozirati rezultat, generalno teško ovde Zvezda može da se nada nekim bodovima, kao što sam rekao, Inter će ovo pokušati svim sredstvima da dobije, jer uzeli su bod Cityu sa 3 boda protiv Zvezde, oni bi bili u jednoj jako dobroj poziciji kada je u pitanju Liga šampiona. Vaše mišljenje ili prognozu možete ostaviti u komentaru, pa se vidimo sa nekim novim klipom. Pozdrav ljudi!